Pozdrav ljudi! Evo sam izašla da dam Leo jedan keksić. On hoće keksić, hoće Leo keksić, opa! Hoće Leo keksić. Blesanko jedan. Evo, napolju je konačno pala temperatura, duva neki hladan vetar. Ima nekih 23 stepena, koliko sam videla sad na ovome. Dolazi nam polako zima. Kako kažu ovde, komšija Guta, kaže u selu, posle leta ide zima. Znači, treba se spremati za zimu. Evo, kamen je doneo vode. Tako da imamo sad vode za nekoliko dana. I, boga mi, hladno je. Ajde da vidimo šta se dešava sa onim grožđem dole. Sad je super vreme, ali pošto ja radim live popodne, ne mogu da stignem da uzem trimer ovo, pa ću reći kamenom, a boga mi ima i maslačka, da naberem maslačka patkicama, oni to mnogo vole, da im dam maslačka, znači maslačak se u potpunosti oporavi, nego ima ga dosta, boga mi je ovde, super, super, da vidimo šta se dešava sa onim grožđem ovde. Evo vidite, ništa nije uspelo, vidite kakvo je, ništa nije uspelo, ono još nije zrelo, da vidimo šta se ovde dešava. Znači, videli ste koliko je bilo ranije grožđe, koliko je, ja sam ga probala, još je kiselo, još nije zrelo, ali šta da se radi. A da vidimo ovo, i ovo sam probala isto. Znači, ovde imamo ovo grožđe, nisu nikakvi grozdovi, evo vidite kako se pola osušilo. Ali šta da se radi, evo ima tamo neki grozdići. Evo ima ovo grozdići, ovi, pa bit će nešto, neke će da prežive, šta da vam kažem. Vidite kako je. Jao, a ovde na suncu je baš lepo toplo, a u hladu je hladno. Ali šta da se radi, tako je kako je. Ovde imam neko cveće koje mi je niklo i pogledajte kako lepe cvetiće ima. Pogledajte vi ovo. Prelepe cvetiće ima. Ne znam šta je to, to nikad nisam videla u bašti, ali evo ga, ovde se razgranulo. To je kao da je neko saksijsko. Prelepo je. Ako bude imalo seme, da vidim da uzmem seme, da stavim u neku saksiju, jer stvarno su lepi cvetići, ko minijaturni karanfilići, kako da kažem. Ako zna neko ko je ta biljka, nek mi piše u komentarima, ali vidite kako je lepo. Baš je lepo. To me baš ovako obradovalo. Da vidimo šta se dešava sa suncokretom i kupusićem. Suncokreta dva imamo u bašti. To je baš smešno. Morat ću da kupim. Sljedeće godine ću u zdravoj hrani da kupim suncokret, onaj običan, pa ću da posadim puno. Da bude cela bašta u suncokretu. A, on dobro može da uspeva. Da imamo za koke. Kao što komšija Guta sadi za koke suncokrete. Joj, kupus, kupus. Muke moje. Muku mu ljutu. Muku mu ljutu, kako izrešetan. Ovaj se dobro drži. Vidite, ovaj što ima veću stabljiku. On se dobro drži. Vidjet ćemo kako će. Vidjet ćemo kako će biti, šta će biti s njim. Ali šta da se radi, vidite kako su ga pojeli. Puževi, skakavci, šta je to, već nemam pojma, gusenice, ne znam ni ja. A kod komšinice ona svaki dan zaliva, baka Ljuba, svaki dan zaliva kupus i njoj kupus, znate kako lepe listove ima. Jer ona isprska sve te bube, ona ne prska ničim, ne stavlja pepeo, ništa, nego samo crevom ih otera i nema, više ne dolaze. Ajmo da vidimo. Ovde je paradajzić, vidim nešto se crveni. Da li je otpao ili... Da, ovaj je otpao. Ovaj je otpao.
Ovde su mi bubice neke. Ovaj jedan je ovde ostao nekaga. Evo, jedan. Boga mi, sav je nekako čudne teksture. Šta da se radi? A onaj veliki su probušile, evo vidim s ove strane, probušile ga ove biljne, kako se zovu, smrdibube. Evo ih. Evo ih. Znači, s ove strane su ga probušile. Tako da, eto, ja mislim da on više neće rasti. Jer je porasto, koliko je porasto. Evo je i smrdibuba. Tu je. Šta da joj se radi? Eno, tamo dole se crvene. A ovo, stavit ću u džep ovaj jedan. Da vidim šargarepe kako su. Ma, ovde je džungla totalna. Totalna, neke su se osušile, evo vidite. Šta se tu dešava, nemam pojma. Kako je ovo granje i žbunje. Neke su se osušile, evo ova. Opa, iščupala sam ovo, ali ne mogu šargarepu da izvadim. Znači, tu je koren. Imala sam one neke sa korenom ovde. Evo ovde imamo koren. Ali ne može da se izvuče. Evo vidite kolika je. Koliko su male. Kolicka je šargarepica. Ne vredi to, takvo je zemljište. Dok ima vlage, ona ide u dubinu, ali dole nema vlage. Vlaga se zadržava samo gore. Nit je narandžasta nego malte ne bela. Pogledajte kako je to mala šargarepa. Ne vredi. Neka tu ću da je bacim. Šta da se radi. Ali jedino je ovaj paškanat dobar. Ovaj paškanat je ima list dobar. A i jak koren. Sad vidjet ćemo kako će to. Treba još nekoliko meseci da prođe. Par meseci da vidim da ga izvadim. Da li će biti za jednu supu. Da ga ubacim. Šta da se radi. Suncokret nam se drži. Suncokret nam je super. Vidite kako je lep. Evo ga Kamenko. Gde si bio Kamenko? U komšiluku. Mahni, mahni. Kamenko bio u komšiluku. Evo vidite kakav je suncokretić. Lep. Da imamo boraniju danas. Boranija danas. Vezala se lepo. Neka je. Dobra je, dobra je. I ova boranija, ona je požutela skroz. Vidite kakva je. Tamo neko prolazi. Ne znam ko je, neki komšije. Ništa, tako da... Samo da vidim ko je. Ovo, nema veze. Neke komšije. I idemo nazad. Idemo malo da se prošetamo. Boranica, boranica. A ova ruža još uvek ovde stoji. Eto. Gde ideš ti? Gde ideš? Ideš kod komšije. Dobro. Ode kameni kod komšije. A ovde imam šipka. Vidite. Imam šipka od ruža. Pogledajte ovo. Evo, Leo laje. Gde si? Dođi vam. Dođi vam. Dođi. Dođi, Blento. Što laješ na komšije? Eto, malo smo se prošetali. Kameni došao i otišao. Ide svojim poslom. Neka ga. Druži se sa ljudima. Upoznao je ovde u zaklopači dosta ljudi. Tako da snalazi se kako može. Ide verovatno da ga časte pivo. Tako da ljudi, eto, malo smo snimili video pa se vidimo popodne u live-u. Ovaj video će oko 8-9 izaći sigurno. Ljubim vas i budite mi pozdravljeni. Vum!